Pre nego što me nazovete glupim, želim da razmislite o svojoj koži. Retko je pronaći male tragove ili mrlje za koje se ne sećate da ste ih dobili. Ništa opasno, samo možda trag veličine papira na ruci ili modrica na nozi. Stvari o kojima niko ne razmišlja. Jednostavno se dogode. Tako da i nisam bio zabrinut kad sam video krv pod noktima. Bilo šta je moglo prouzrokovati nastanak male kraste na mojoj ruci. I nije me bolelo kad sam je neoprezno izgrebao. Jedini razlog zašto sam to primetio bio je što ne bi prestalo da krvari, a i nisam želeo da isflekam svoju košulju. Tako da sam nakon pola sata mazanja posekotina maramicom i primetivši da nema opadanja ozbiljne količine krvi, uzeo zao iz kutije prve pomoći koji je stajao ispod mog lavaboa u kupatilu. Zalepio sam ga, a zatim nastavio da živim svoj život. Kada sam se sljedeće jutro probudio, primetio sam da je zavoj bio natopljen krvlju. I to me je poprilično uplašilo, ali šta je trebalo da uradi, da odem kod doktora i da mu kažem o ovoj sićušnoj posekotini na mojoj ruci. Tako da sam uzeo malo deblji zavoj i trebalo mu je par sati da se natopi. Očistio sam ga sa alkoholom i ponovo uvio. Zaista nije imalo efekta na mene, to je bila samo mala posekotina na mojoj ruci. Gotovo da sam i jednom pomislio na nju posle prvog dana. Navikao sam da svako jutro menjam zavoj, u podne i na veče. Prestao sam i da čistim ranu, ali čini mi se da čišćenje uglavnom mi nije pomagalo. Na kraju to je postao deo moje rutine. Kad god bih izlazio iz kuće, nosio bih zavoj sa sobom. Kad god bi me neko pitao o tome, rekao sam im da je to samo bila mala posekotina na mojoj ruci i da nemam pojma kako sam se posekao. Iskreno nisu se i nešto raspitivali. Jednostavno su se suosjećali, jer ko to nije doživeo? Mislim da je jedini problem bila rutina. Skinuo bih zavoj i zatim odmah postavio drugi, pre nego što bih i očistio ranu. Prestao sam i da gledam u nju, a laknulo mi je kad je nekoliko nedelja kasnije krvarenje počelo da popušta. Pre nego što me nazovete glupim, želim da razmislite o svojoj koži. Retko je pronaći male tragove ili mrlje za koje se ne sećate da ste ih dobili. Ništa opasno, samo možda trag veličine papira na ruci ili modrica na nozi. Stvari o kojima niko ne razmišlja. Jednostavno se dogode. Tako da i nisam bio zabrinut kad sam video krv pod noktima. Bilo šta je moglo prouzrokovati nastanak male kraste na mojoj ruci. I nije me bolelo kad sam je neoprezno izgrebao. Jedini razlog zašto sam to primetio bio je što ne bi prestalo da krvari, a i nisam želeo da isflekam svoju košulju. Tako da sam nakon pola sata mazanja posekotina maramicom i primetivši da nema opadanja ozbiljne količine krvi, uzeo zao iz kutije prve pomoći koji je stajao ispod mog lavaboa u kupatilu. Zalepio sam ga, a zatim nastavio da živim svoj život. Kada sam se sljedeće jutro probudio, primetio sam da je zavoj bio natopljen krvlju. I to me je poprilično uplašilo, ali šta je trebalo da uradi, da odem kod doktora i da mu kažem o ovoj sićušnoj posekotini na mojoj ruci. Tako da sam uzeo malo deblji zavoj i trebalo mu je par sati da se natopi. Očistio sam ga sa alkoholom i ponovo uvio. Zaista nije imalo efekta na mene, to je bila samo mala posekotina na mojoj ruci. Gotovo da sam i jednom pomislio na nju posle prvog dana. Navikao sam da svako jutro menjam zavoj, u podne i na veče. Prestao sam i da čistim ranu, ali čini mi se da čišćenje uglavnom mi nije pomagalo. Na kraju to je postao deo moje rutine. Kad god bih izlazio iz kuće, nosio bih zavoj sa sobom. Kad god bi me neko pitao o tome, rekao sam im da je to samo bila mala posekotina na mojoj ruci i da nemam pojma kako sam se posekao. Iskreno nisu se i nešto raspitivali. Jednostavno su se suosjećali, jer ko to nije doživeo? Mislim da je jedini problem bila rutina. Skinuo bih zavoj i zatim odmah postavio drugi, pre nego što bih i očistio ranu. Prestao sam i da gledam u nju, a laknulo mi je kad je nekoliko nedelja kasnije krvarenje počelo da popušta. Jednog dana dok sam bio na postu i menjao zavoj, na pola posla me je prekinuo jedan mojih kolega pod imenom Mark. Isuse Hriste, rekao je,
Šta je to? Mark i ja smo bili kolege, ali ne i prijatelji. Ma ništa, samo mala posekotina. Čak i ne znam kako sam se posekao. Rekao sam lagano. Ne znam šta je to, rekao je, ali nije mala posekotina. Stvar mi je bila ispod lakta, na mestu gdje nisam mogao da vidim bez pomoći ogledala, ali izraz na Markovom licu učinio je da ne osjećam svoju ruku na mestu koja je bila pokrivenom zavojem. Tamo gdje sam očekivao da osjetim grubu krastu, nisam osjetio ništa. Koža je bila glatka i zategnuta sve do kraste. Osjetio sam kako se membrane lome ispod laganog pritiska, dok su dublje tonule, ali nisam osjećao bol. Mark se zakašljao gledajući me. Tada je počeo da njuši oko sebe kao neki ludak. O Bože, rekao je. Pitao sam se kakav je to miris. Treba nam lekar. Nisam odgovorio ništa. Rupa u mojoj ruci me ostavila bez reči. Izvinio sam se i krenuo ka toaletu, te sam upotrebio ogledalo da pogledam malo bolje. Nije bilo toliko loše. Koža oko rane bila je super, možda je malo bolelo, ali bilo je u redu. Rupa je bila mala. Meso unutra nije crno, ali nije ni bilo krvi. Iz nje je izlazio blagi užegli miris. Promenio sam zavoj i vratio se na posao. To je bila samo mala rupa, Mark je preterivao. Sljedećih par nedelja malo je porasla i udubila se, ali moja je ruka se i dalje osjećala super. Nije čak ni bolelo kada bih stavio prst unutra, ali miris je postajao problem. Mogao sam da vidim ljude oko sebe koji bi podizali glavu, pitajući se odakle taj miris dolazi. Na prvu par njih je skapiralo da sam to ja. Neko se požalio šefu, pretpostavljam Mark, te me pozvao u kancelariju i rekao mi da rešim to kako znam i umem. Rešio sam da probam da zavijam ruku nečim drugim. Uzimao bih vunu natopljenu u alkohol, ali nije baš bilo efektivno. Jednom pre sastanka na kojem sam bio svestan da će biti dosta ljudi duži vremenski period, rešio sam i da stavim parče limuna, ali delo je da ni to nije uspelo i dobio sam opomenu, ali već sljedećeg jutra rešio sam problem tako što sam rupu napunio pastom za zube. Na etiketi pisalo je da je glavni sastojak bio soda i mislim da je zato delovalo na upijanje mirisa. Tako bih svakog jutra dok sam se spremao za posao istisnuo pastu u rupu dok se nije poravnjala sa mojom rukom, a potom sve to prekrio zavojem. Na mom poslu više nije bilo pritužbi na miris, međutim ovo rješenje je postajalo sve skuplje i skuplje. Činilo se kao da svakodnevna rupa u mojoj ruci upija sve više i više i više. A kad sam počeo da stanjem tubu nedeljno, znao sam da je neizdrživo, te sam se odlučio da napokon posetim doktora. Živim u malom gradu, a lekar kojeg znam od detinjstva u najboljem slučaju je neupoznan, a u najgorem zavisnik u velikoj meri je pomogao u širenju epidemije u svom malom uglu ruralnog srednjeg zapada. Jednako sam zakazao sastanak jer sam znao da mogu imati problema. Nisam debil, to jutro sam napunio rupu pastom za zube, da bih mogao bolje da vidi unutra. Miris je bio užasan. Kada sam ušao u čekaonicu, video sam da se gospođa za stolom odmah pravi grimasu. Znao sam da sam dobro postupio. Ako je smrad toliko brzo oterao sve, ko zna kakve bi probleme prouzrokovao. Nasmejala se i dala mi da potpišem papir. Možda i nije bilo toliko loše, verovatno se samo tripujem. Svi u gradu su znali koliko se dugo čekalo na doktora. Bilo je toliko dugo da si mogao i da pročitaš kratku knjigu, koje bi ljudi ostavljali u čekaonici. Bio sam tamo gotovo minut, pre nego što sam bio prozvan. Sa osmehom doktorka je uzela moje otiske i poslala me kod doktora, gde sam bio sačekan od strane doktora Marfija. Šta je problem danas? Pitao je dok je njegov pogled bio uperen u zavoje na mojoj ruci. Ovo će zvučati ludo. Rekoh mu da imam malu posekotinu na ruci. Čak ni ne znam gdje sam se posekao, ali mislim da je inficirana. Kada sam počeo da skidam zavoje, miris je postao nemoguć. Rekoh, prilično sam siguran da je inficirano. Doktorovo lice se uvronulo dok je gledao u moju ruku. Bilo je vrlo neprofesionalno.
Pogledao me i pitao da li se osjećam dobro. Rekao sam da sam dobro, čak i ako je rupa na mojoj ruci skoro bila veća od mojih prstiju. Ok, rekao je, hajde da pogledamo. Način na koji se pomerio, kao da ne želi ni da pogleda. Gađenje mu se videlo u očima. Bio je doktor dođavola, kako je mogao da se gadio tako male rane? Verovatno je to imalo veze sa činjenicom da nije samo mogao da mi napiše recept ili da me pošalje dalje. Stavite ruku ovdje, rekao je, pokazivajući na stol. Kada sam je stavio, počeo je da me hvata svojim oštrim alatom. Osjetio sam kidanje i trzanje poput odlepljivanja trake. Onjuštio je kožu, savršeno zdravu kožu. Samo je visila sa njegovog alata, poput korišćene rolne papira. Dopirao je miris mentola i ugledao sam gomilu tamne paste kako kaplje na pod između nas. Uhvatio sam je u ruku i pokušao ponovo da namažem. Te stvari su bile skupe. Šta si to uradio, pitao sam sa stolice. Doktor Murphy, bled i bez reči, gledao me je u oči užasnutim pogledom. Smiri se, molio je. Ali kako da se smirim kad mogu da vidim ligamente ruke, snopove žute masti i mreže kapilara tačno do kostiju? Skloni se od mene, vikao sam dok sam skupljao gazu. Bio je malo paničan sada. Moraš da ideš u bolnicu, zovem ambulantu. Nema šanse, neću samo ovdje da stojim dok mi uzimate kožu. Izleteo sam iz sobe, vikao je na mene, ali već sam bio na vratima. Put kući je bio očajniji nego prošli put. Miris je bio očajan. Otvorio sam prozor i mlaz hladnog vazduha. Poslao je bol na moju svežu ranu. To je ta medicina. Odeš kod njih da ti reše problem i samo ti naprave situaciju još gorom. Stao sam u prodavnicu da uzmem još paste, ali dok sam hodao naokolo primetio sam poglede od drugih mušterija i zaposlenih. Šaputali su i pokazivali na način koji je trebao da bude diskretan, na mesto moje ruke koji gaza nije pokrivala. Zašto ljudi ne mogu da gledaju svoja posla? Miris čak i nije bio toliko loš. Kupio sam pastu za zube što sam brže mogao, toliko brzo da nisam čekao ni kusur. Sljedećeg ponedeljka spremio sam se za posao. Primetio sam da ni cela pasta nije prekrivala miris. Hvala doktoru Murphyu. Ostatak mesa i kože počeo da se ljušti i da smeta pokretnosti moje ruke. Gotovo da nisam mogao ni prste da spojim. Još gore mislim da je nešto upalo u nju. Kada sam je ostavio otvoreno na putu nazad iz kancelarije, znao sam što moram da uradim ako želim da zadržim posao. Ruka mora da ide. Uzeo sam bolovanje. Znam to što želim da uradim. Deluje kao loša ideja, ali nisam verovao doktoru. Činjenica je da amputacija i nije toliko teška, pogotovo kad ništa ne osjećam u ruci. Zamislite samo sve ljude koji su uradili to na bojnom polju. Niko po meni bar neće pucati. Rekao sam svom šefu da ću uzeti slobodno par dana. Delovalo je kao i da ga nije briga. Nadam se da će razumeti zašto je to bilo vredno. Kada se vratim, zaista i nije neka velika stvar.